prvo poredanje stvarno bilo lepo, pred svega za gledanje, momci su pokazali sad svoje pravo lice, znači došli smo do te pobjede, dali smo dva gola kroz igre, što ja tražim od njih. Međutim, dobro, drugo poluvreme malo vidi se mali pad u igri, međutim, protivnik nije imao neke šanse, držali smo tu utakmicu pod kontrolom i promašili smo dve šanse, tako da mislim smo dominirali i drugo poluvreme, samo eto, nije bio taj tempo utakmice adekvatan kakav smo mi želeli. Pa dobro, ne bi da ulazim u to, ja mislim, sudije su odradili posao korektno, nije bilo neke, stvarno neke grešaka, nečega. Ja mislim, po mom mišljenju, da su bili ofsajdi. Među kod ove prve šanse mogao je ranije da se sudi faul nad Mančićem, ali dobro, to je sastavni deo fudbala i bitno smo pobedili, nećemo da se vraćamo. A koji su razlozi da se padne ovako u drugom poluvremenu? A pa to ne znam, to ćete morati s upravom da vi ovi stručnjaci za fudbal, oni će morati s upravom to da vide. Ja ne znam to.